Prva nedelja u oktobru u čitavoj Srbiji posvećena je deci. Ove 2021. godine Dečija nedelja obeležava se od 4. do 10. oktobra pod sloganom Dete je dete, da ga volite i razumete, stihovima našeg poznatog pesnika Ljubivoja Ršumovića. Dečija nedelja u predškolskoj ustanovi Poletarac počela je danas pesmom, plesom i igrama najmlađih. Danas je Dečija nedelja. Mi smo ovde pevali i recitovali. Ja sam recitovala pesmicu o dečijim pravima. Proslavljamo Dečiju nedelju. Ići ćemo, igramo se puno, imat ćemo sportski dan i ići ćemo u biblioteku. Početku Dečije nedelje prisustvovala i direktorka Centra za socijalni rad Rada Žugić. Dečija ustanova Poletarac i Dečija ustanova Radost, mi sarađujemo, mi smo saradnici dugogodišnji i meni je zadovoljstvo što sam danas ovde na obeležavanju Dečije nedelje. Deca su naša budućnost. Za svaki naredni dan planiran je raznovrstan program od posete biblioteci, kreativnih radionica, izrade nakita do sportskih aktivnosti. Mi smo priredili malu manifestaciju, priredbu, što ste mogli i da vidite. Pozvali smo i naše drugari iz Antunskale, pozvali smo Centar za socijalni rad. To su prijatelji sa kojima sarađujemo godinama, tako da su oni malo shodno ovoj situaciji uveličali naš ovaj prvi dan. I ova Dečija nedelja prilika je da deca ostanu u središtu društvenih nastojanja, da budu zaštićena i srećna, da žive u podsticajnom, zdravom i sigurnom okruženju u kome mogu da ostvare maksimum svojih potencijala, a to se postiže kontinuiranom brigom o zaštiti, unapređenju i promociji dečijih prava u kojoj učestvuju svi relevantni društveni akteri. Programi tokom ove nedelje biće organizovani u svim školskim i predškolskim ustanovama na teritoriji opštine Stara Pazova.